Dobro, poštovani gledalci, gledate emisiju Više od vesti, ovoga puta specijalnu emisiju Više od vesti, nemamo jednog nego više gosti ovde u studiju. Razlog je jednostavan, ovo što se svima nama događa prethodnih dana, zaista je Više od vesti. Gledali ste u ponedeljak, pretpostavljeni Sportsko srce, onu specijalnu emisiju gde su pirotski sportisti koji su bili tamo u žarištu gde je najgore u Obrenovcu i u poplavljenim područjima bili naši gosti. Jedna slična specijalna emisija danas, Više od vesti sa radioamaterima iz Pirota koji su od praktično petka, od vikenda bili u Šapcu, pomagali na svoj način da se, eto, bar malo prevaziđe ta strašna katastrofa. Naši i vaši gosti danas, Bojan Božić, reći ću njegovu tu radioamatersku šifru, kako se to već zove, YU2DXB, Milan Radovanović, šifra YT1PRM, ako ne pogrešim, i Nikola Božić, koji je krenuo sa radioamaterima, u stvari je student fakulteta za sport i fizičko vaspitanje u Nišu, i on je, znači, bio sa njima i pomagao. Momci, dobar dan i dobrodošli u naš studio. Dobar dan. Krećemo od najiskusnijeg, Bojana Božića. Bojane, jednostavno ste se sami organizovali kada ste videli šta se događa u poplavljenim krajevima. Čuli ste se sa Milanom, koliko sam razumeo, i rekli da vredi pomoći. Vi radite neke zaista, neko će reći zabavljate se, ali znam kakva je bila situacija i onom bombardovanju, radite neke ozbiljne stvari, eto, odlučili ste da pomognete na svoj način. Jeste. Pre svega, dobar dan vam u studiju, vašim gledalcima, poštovanje, naravno, i u prvom momentu odmah zahvalnost za ovaj poziv, time što smo došli ovde, eto, da pokažemo ono što smo odradili prethodnih 4-5 dana, a u isto vreme na neki način i reklama ovog našeg udruženja, na neki način pravi prikaz onoga čemu bi mi stvarno služili u tim nekim vanrednim situacijama. Tako je, upravo ste, znači, jednostavno, gledajući na televiziji sve ono što se prikazivalo sa svih tih katastrofalnih mesta, sa svih tih ugroženih područja, jednostavno palo nam je na pamet da se organizujemo, da odemo tamo. Milanovo vozilo, znači, uvek spremno. Dogovorili smo se tog dana, znači to je bio petak, dogovorili smo se da odemo popodne, međutim čekali smo Nikola da dođe sa fakulteta. Tu je i još jedan naš član, znači to je Milošević Lazar, YT1BSK, takozvani Mungos, to mu je nadimak. Dečko je bio takođe sa nama. Ekipa od nas četvorice je krenula. Bila je ideja da krenemo mi u petak popodne, međutim, dok smo pripremili ovu opremu, dok smo sve regulisali onako kako treba, dok smo najavili naš odlazak tamo, to je potrebalo, tako da u stvari u subotu ujutru, rano ujutru, u 4 sata smo, znači, krenuli i krenuli u takozvani put u nepoznato. Mi nismo imali destinaciju, ali znamo da smo krenuli u neka od tih područja gde su najkatastrofalnija. Znači, to je pre svega Obrenovac, tu se pominjao u tom momentu Svilajnac, Šabac, Krupanj. Znači, preko ovih naših sistema radioveze koje mi imamo, normalno sa sobom smo poneli kompletnu našu ličnu opremu. To su radiostanice, to su repetitori, to su kablovi, da ne nabrajam sve te detalje. Jednostavno smo krenuli put u nepoznato. Usput smo preko svih ovih naših sistema veza, ovih repetitora, dobili informaciju da moramo da idemo, znači, bila je dilema ili u Obrenovac ili Šabac. Znači, da kažem tako, naređeno nam je da u stvari odemo u Šabac. To je bio i cilj, da se stavimo u službi i onog naroda, da kažem, i države i uopšte tog kriznog štaba. To nam je bio cilj, to smo i ostvarili, došli smo u Šabac, ali o to mogu i nešto kasnije, to da damo reći nekom od ovih. Naravno. Milane, eto, kaže Bojan da ste poneli svoju opremu, znači bili ste potpuno spremni, znali u šta se upuštate.
Pretpostavljam da ste doživjeli šok kad ste stigli na lice mesta, prvo je bilo teško stići uopšte do Šapca. Znam i za onaj apel premijera, mnogo se ljudi, mnogo dobrovoljaca odazvao, svi baš nisu imali pristup. Pretpostavljam da je za vas ta olakšavajuća okolnost bila što ste radioamateri, profesionalci, što u takvim situacijama zaista možete da pomognete. Tako je, dobar dan pre svega gledalcima, hvala vam što ste nas pozvali u studiju televizije Pirot. Ovako, mi radioamateri iz Pirota smo se organizovali da priteknemo u pomoć i državi i našim kolegama radioamaterima. Pošli smo put bez cilja, to jest negde u kriznom nekom gradu, ali nismo znali u kom ćemo gradu. Naši nadređeni su nas uputili ka Šapcu, tamo smo bili najpotrebniji, priključili smo se timu našim radioamaterima u Šapcu i instalirali smo neku našu opremu, koliko smo bili u mogućnosti sa našom opremom, šta smo imali, ponudili smo i krenuli smo sa radom. Naravno, usput svašta nam se desilo. Jedan od pehova nam je bio da nam je puko zglob na Ladin Ivi i iznenadili smo se gestom Beograđana. U 2 automehaničarske radnje su nam sve to odradili besplatno, potpuno besplatno. Tako da smo nastavili put Šapca. Nije bilo onako kako baš sve u medijima pričaju, mnogi su se odazvali i previše njih je odazvalo se, mnogi su se vratili iz Šapca, naravno nama su bila otvorena, da kažem, ta vrata. Tamo smo se stacionirali sa kriznim štabom Šabac, koordinirali smo, spajali smo komunikacije, vezu sa vojskom, Crvenim krstom, tu su bili naši kolege radioamateri na određenim punktovima, na kriznim mestima pored Save, tako da šta god se nešto pojavilo, neka bitna stavka se uvek prenosila našim sredstavama veze u datom trenutku i ta informacija je bila istinita, prava. Na mnogim mestima su bile i dezinformacije, tako da ono što smo mi prikupili, to su bile one te prave informacije koje su se čule. Naravno, mediji nekad znaju da preteruju, ali ono što je važno reći, uslovi su zaista vanredni, tamo nije bilo struje, jednostavno sva druga tehnika sem vaše je bila neupotrebljiva, tako da ste praktično bili dragoceni i svaki taj kontakt, verujem, izveštaj, ovde ima ljudi koji čekaju pomoć, tamo je važno pomoći, je bila važna, situacija menjala iz časa u čas, ajde da ne pretiram, iz sekunda i sekund. Tako je, mi smo u principu bili u pripravnosti u početku, u jednom trenutku je bilo baš žestoko, kada su nam naše kolege radioamateri javili da je pukla brana to jest brana, ne brana, nego nasip bedem u Drenovcu. Tako da je bila alarmantna uzbuna, svi smo krenuli tamo i uvek ta informacija se slivala u naš krizni štab, u centar, pravovremena informacija u pravom trenutku, da bi na vreme mogla da se evakuiše određeno mesto i tako. Lepo. Da predstavimo i trećeg gosta, Nikolu Božića. On nije radioamater, možda će nastaviti tim stopama, ali eto, kažu da mladi ljudi ne vole svoju zemlju, da su lenji, neodgovorni. Nikola je jedan od onih koji je sve to demantovao. Nikola, eto, ti si odlučio da kreneš, studenti Fakulteta za sport i fizičku kulturu, fizičko vaspitanje, kako se sad već zove, da. Eto, koji je bio motiv da kreneš put Šapca? Dobar dan i od mene. Ja sam u petak stigao, nisam ni znao da moj otac i postoji ta organizacija da se ide uopšte u Šabac. Meni je bilo nekako... Loše sam se osjećao ako ne mogu ja da pomognem, a vidio sam i na televizoru da su moji kolege iz Beograda imali tu organizaciju da sa fakulteta Beogradskog univerziteta idu da pripomognu. Meni je neko se loše osjećao i rešio sam da i ja krenem sa njima. Bez jednog razmišljenja i uopšte sam glumio. Obaveze na fakultetu ili je ovo ipak u ovom trenutku bilo važnije od svega? Moj fakultet je
se priključio toj akciji da studente i sve aktivnosti oslobodi do ponedeljka kao i Beogradski univerzitet, tako da sam ja slobodan na aktivnosti do ponedeljaka. Sad ne želimo da glorifikujemo vašu ulogu, pa sam pitao i Bojana i Milana, sem tog uspostavljanja veze, rada u struci, gde god se pojavila potreba, nosili ste i džakove, pomagali tamo da se ti nasipi zaštite. Da li sam u pravu kada to kažem? Da, non stop smo bili na terenu, vreme, dalje je noć, dalje je dan, uopšte to se nije gledalo, gde objave da je neka krizna situacija i odmah mi sedamo i krećemo na to mesto. Svaka čast. Bojane, znam da vi radite, jednostavno nije lako, međutim imali su razumevanje na poslu. Eto da pozdravimo ljude iz Hidroelektrane Pirot koji su vaš zaista humani i hrabri gest umeli da nagrade tako što su imali razumevanje, našli zamenu. Da, tako je. Evo, čekao sam priliku da i ja to kažem. Hvala u stvari i na tom pitanju i na toj sugestiji. Jeste, tako je. U mom preduzeću je takva situacija, znači to je sagledano onako najpozitivnije, nije uopšte bilo dileme i pored toga što su sagledali taj moj neki zahtev i moju želju, još jedno je stvar bitno napomenuti, poslovodstvo mog preduzeća sa svim ostalim kolegama iz firme su već pokrenuli neku inicijativu i akciju da se spremaju da jednim kamionom idu na ta krizna mesta. Tu su bile neke muljne pumpe, neke i kolege normalno koji su trebali da krenu, sve bi to bilo u toj akciji. Znači sve bi to bilo u toj akciji, to bi se otišlo tamo i stavili se takođe na uslugu tim ljudima, znači da se pomogne to tamo, da bi se što pre regulisala ta situacija, jer svaka vrsta pomoći je dobrodošla. Što se nas tiče, eto, kažem, i malo pre sam rekao, naša želja bila da odemo tamo, ne znajući gde ćemo, instalirali smo opremu, stacionirali smo se u Šapcu, naša intimna želja bila da odemo u Obrenovac, međutim, preusmereni smo ka Šapcu, jer je trebao neko da nadgleda tu situaciju. I to da kažem, krizni štab, uopšte krizni štab na nivou cele države je formirao tamo, vojska je u stvari krenula, formirali su nove ekipe, to su bili novi ljudi i onda se je krenulo mnogo ozbiljnije. Vojska je stvarno fantastična, stvarno je organizovana. Mi smo u istom objektu bili gde je bila i vojska, to da kažem, general Diković je bio tu sprat niže ispod nas, tako da je i to veoma bitan faktor, ta koordinacija između nas kao centar veze i njih kao taj glavni štab je funkcionisao maksimalno. Naš kolega koji je bio tamo je u stvari predsednik radio kluba i radio mater, a u stvari je i sam vojno lice, tako da je lakša bila koordinacija. Zahvalio bih se da iskoristim priliku, mnogo drugara i prijatelja su nas zvali telefonom, pitali su kako da dođu, kako da pomognu i pre nego da krenemo odavde, par mojih drugara su nudili neku svoju opremu da nosimo sa sobom, da eto, bude nama lakše i to je to. U suštini, tamo smo bili, što se kaže, za ne daj Bože. Nije kao u Obrenovcu, ali se iščekivalo i očekivalo svakog trenutka da može da pukne neki od tih nasipa, da pukne neka od tih takozvanih brana i onda bi bilo katastrofe. Milane, poziv iz tog sektora za vanredne situacije u jednom trenutku bio jeziv, doslovce bilo Srbija se brani u Šapcu i svi su bili oduševljeni tim elanom, poletom, mnogo se dobrovoljaca javilo, Šabac je uspešno odbranjen. Pretpostavljam da je, eto, i vama zaigralo srce da ste deo jednog takvog tima koji praktično brani zemlju u tom trenutku, nije to bilo preterivanje. Tako je, veliki broj dobrovoljaca se odazvao i pristigao je tako reći, u jednom istom momentu u gradu Šapcu. To niko nije očekivao i nije moglo da se organizuje toliko veliki broj dobrovoljaca, meštana, vojske, jednostavno nije moglo u istom trenutku, niko to nije isčekivao, tako da jedan deo dobrovoljaca niti je kasnije mogao da uđe u Šabac, svi su se vraćali nazad. Polako, kada su videli da strasti splašnjavaju, došlo je do velike organizacije, jedan deo je neki kriznog štaba smenjen, tako da je se preokrenula stvar i sve se organizovalo kako treba.
Možda, kažem možda, zato što su pukli neki nasipi u Hrvatskoj, u Bosni, pa se je Sava razlila. U jednom trenutku u Šapcu je Sava počela da stagnira svakim satom po 1 centimetar niže. Tako da, u principu, to ljudstvo, ta vojska, bili su svi neumorni. Crveni krst je uvek bio na licu mesta, svim tim dobrovoljcima je pružao hranu, vodu za piće, smenjivali su se ljudi i svi su radili kao jedan tim. Nasipi su munjevitom brzinom rasli i održavali se. Tamo gde su u jednom trenutku popuštali, uvek je mehanizacija, drugi tim ljudi koji su odmorni priskočili u pomoć i to se rešavalo. Tako da nije ni u jednom trenutku došlo na pojedinim mestima da Šabac bude ugrožen. Okolno neka sela su bila malo ugrožena, što od podzemnih voda koje su izbila i od nekih mesta nasipa. Jedan deo, neka delovi sela u okolini Šapca su preventivno iseljena, evakuisana, iz razloga da ako dođe do pucanja nekih nasipa ili svega toga, da ne bi došlo do nekih tih elementarnih katastrofa, kao što je Drenovac, Tabanović i još neka mesta, tako da sve normalizovano i u ovom trenutku Šabac, kako kažu mnogi, je odbranjen. Mi smo se iz tog razloga povukli, raspušteni smo, ali smo još uvek u pripravnosti. Naravno, eto, čujete Milana, ne govora o haosu, naravno kada je dobra organizacija, sve može da se uradi. Nikola, iskreno, je bilo straha ili jednostavno kada je takva masa ljudi, kada proradi pozitivna energija, kada ima adrenalina, sve se to lakše podnosi? Nijednog trenutka nisam osjećao nikakav strah. Tamo sam krenuo spreman da pomognem i to sam i radio i uopšte se nisam bojao. Umor, ipak 4-5 dana ste bili na terenu, praktično danonoćno. Umor je bio veliki. Ali se i to prevaziće. Da, naravno, kada ideš tamo da pomogneš državi i ljudima, to se sve prevaziće. Kaže Milan da, eto, Šabac nije bio pod vodom, da je vrlo brzo sve dovedeno na onaj željeni nivo organizacija, čak su ljudi radili, normalno, mora da se živi. Mislim, jeste situacija vanredna i stanje, ali mora da se živi. Da. Dobro. Za Bojana pitanje, ne pomenuo si malo čas tu hijerarhiju, sistem, ajde da kažem, komandovanja, kako to funkcioniše kod nas? Imate nadređene, podređene, sve se praktično zna, dovedeno je do tančina. Pa jeste, u suštini svi smo mi radioamateri kolege, svi smo mi prijatelji i drugari. Znači, na nivou naše države i normalno sa svim ostalim kolegama i prijateljima koji se javljaju iz bilo koje druge države, mi smo u suštini svi na jednom istom nivou kad je mirnodopska situacija. Kad radimo ove neke naše radioveze, ono kao što malo pre rekao ste, taj vid zabave, sve to je na tom nekom istom nivou. Međutim, kad dođe do ovih vanrednih situacija, onda se određen broj ljudi, znači to nisu najbolji neki ili šta znam, najstariji, znači to je određen broj ljudi koji se stave i koji su najbliži tom štabu, konkretno u ovom slučaju najbliži štabu za kriznu situaciju. Znači, konkretno su bili sa ovim ljudima iz Gorske službe spašavanja, u stvari to su spasioci na vodi. Bili su u jednom objektu, u jednom centru, tu je bilo veliki broj tih radio uređaja, znači tu je bilo kompjutera, tu je bilo za mnogo opreme koja bi pomogla da se što pre radioveza ostvari, da telefoni su bili i ta koordinacija je bila sa svim službama, i sa vojskom, i sa milicijom, i sa vatrogascima, spasiocima, normalno 1985 centra za obavještavanje, to je sve funkcionisalo maksimalno, to je na tom nivou. Sad sve to isto paralelno i na ovim drugim mestima, gde recimo konkretno kod nas bilo, u našem tom kriznom štabu, u tom objektu, u toj kancelariji, to je bila taj centar veze. Takođe i mi smo imali našeg jednog kolegu koji je predsednik radio kluba u Šapcu, sticam okolnosti, on je vojno lice, on je koordinirao sa nama i dole sa ljudima koji su u stvari odlučivali o svemu. Tako da ta hijerarhija mora da se poštuje, mi smo svi super drugari, svi smo dobri prijatelji,
Čak da napomenem, imamo izuzetan odnos sa kolegama, recimo iz susedne Bugarske, koji su, to može Milan kasnije kaže, nudili kompletnu svoju opremu, radiostanice, repetitore. To je vrsta repetitora koji su automatski bili povezani sa mobilnom telefonijom. Znači da to što pre, što brže bude odrađeno, da se samo pomogne ljudima. Znači, bilo je i radioamatera iz Slovenije, bilo je sa svih strana, evo to će Milan kasnije objasniti koga je sve zvao i ko je nudio pomoć. Znači, ja sam stvarno oduševljen u ovoj kriznoj situaciji, oduševljen, znači, razmišljanjima ljudi. Mi uporno pričamo, samokritični smo previše, ali ja sam oduševljen koliko je to narod otišlo tamo, koliko su ljudi želeli da pomognu, koliko su nas zvali telefonom, kako da dođemo, čime da dođemo, ma mi hoćemo da dođemo makar i pešice, samo da smo tamo. Znači, to je jedna euforija koja me stvarno zadivila. Milane, Bojan je dao lep šlagvort, zaista, eto, prija i drago nam je da ovo čujemo, da zaista vi ste kao šahisti jedan rod, znam kakvi su radioamateri u čitavom svetu, prija kada, eto, iz susedne Bugarske, Hrvatske, Bosanci, bilo je tamo i njihovih specijalaca, specijalnih jedinica, zaista prija kada čovjek zna da nije sam u takvim situacijama. Tako je. Radioamateri su neka, da kažem, specifična grupacija ljudi. Funkcionišemo kao jedna socijalna mreža. Mi smo u stvari prva socijalna mreža i pre Facebookova i Twittera i svega toga. Tako da, meni su čak pisali mail Amerikanci, radioamateri, ne obični Amerikanci. Tako da, stigo mi je mail u kakvoj se to kriznoj situaciji nalazi Srbija i kako možemo da vam pomognemo. Radioamateri iz Bugarske su nam ponudili isto njihov deo sredstava i toga što je spremljeno za tako nešto, za ne daj Bože. Radioamateri iz Crne Gore, specijalna grupa radioamatera iz Slovenije je stigla, između ostalog i oni su koordinatori tog kriznog štaba na nivou Evrope. Tako da u tom trenutku, u toj svoj panici, u tom haosu, svi radioamateri su se okupili i funkcionisali su kao jedan. I ujedinili su se svi ljudi. Cela bivša Jugoslavija se ujedinila, nema više tu granica, svi smo gledali jedni drugima da pomognemo. I mi, Bosni i Hrvatskoj i Hrvatska nama, i specijalci vojske Crne Gore su došli, isto u Šapcu su bili, tako da sve to funkcionisalo besprekorno. Helikopteri Rusi. Da, Rusi, to je već poznato. Bližimo se kraju emisije. Nikola, da se ponovo pojavi potreba, da li bi se ponovo odazvao? Verujem da je ovo jedinstveno iskustvo. Bez razmišljenja. Bojane, opet su se pojavile i neke glasine da su radioamateri zabranjeni u jednom trenutku, ta vaša frekvencija ili kako već, da ne treba da se širi panika. To su jednostavno glasine. Vi ste praktično priključeni tom sektoru za vanredne situacije, deo ste tog štaba. U stvari, mi zvanično do sada, što u stvari to i nama smeta. Mi, znači, do sada nismo zvanično zakonski obuhvaćeni kao ta, da kažem, grupacija ili udruženje građana koje bi striktno bilo pozicionirano u takvim situacijama. Ali, eto, apel ovde i našim opštinskim vlastima i uopšte svima koji ovo čuju, da se malo bolje razmišlja na tu temu, da u stvari u takvim kriznim situacijama se vidi šta u stvari radioamateri rade, kakva je naša uloga i, kažem, ponavljam opet apel da se malo to gleda drugačije. Mi, kao i 99. godine, kada smo uskočili takođe, znači svojevoljno, znači takođe smo uskočili u celoj toj situaciji da pomognemo, kada vojska nije smela radarima, nije smela celokupnom opremom da se pojavlja, onda smo mi obuhvatili celo područje. Tada ste rizikovali živote, znam da ste montirali antene i na Crnom vrhu. Eto, treba ovo narod da čuje. Milane, samo za kraj, vi ste u stalnom kontaktu i sa, da tako kažem, svojim nadređenima i s ostalim radioamaterima, pripravni ste, ako bude bilo potrebe,
Tako je. Kad god nas neko bude aktivirao i rekao je, čak i ne treba da nas neko aktivira, ako mi procenimo situaciju da je alarmantna situacija, mi ćemo se opet organizovati kao što smo se ovog puta organizovali samovoljno, krenuli smo, pomogli smo našim prijateljima, našoj državi, tako da u ovom trenutku možda treba i naša država nama da pomogne, pošto radioamateri su, da kažem, nekako sad u ovom trenutku pokušavaju da uđu u tu mrežu, jer, kao što ste i rekli, nisu nas oni izbacili, nisu nas oni isključili, jednostavno u Obrenovcu u tom trenutku nismo se nalazili na spisku da se priključimo u kriznom štabu. U Beogradu smo bili u kriznom štabu, ali to sve zahvaljujući GSS-u, Gorskoj službi spašavanja, i ljudima u samom kriznom štabu koji su znali ko su radioamateri. Tako da ovim putem sad će valjda država da čuje i znaće ko su u stvari radioamateri profesionalci i neće pustiti to da se dešava, da se sačeka neka situacija pa tek onda da vide naš značaj, nego treba da se pripremi, da nas opremi, da budemo bolje opremniji i spremniji i da ne dozvolimo da nas iznenade takve neke elementarne nepogode ili, ne daj Bože, još nešto gore. Ovo je sjajna poruka za kraj. Nadam se da je Lada njiva u voznom stanju. Vi ste spremni, orni. Svaka čast, Srbija je zaista pokazala svoje pravo lice. Eto, nedaća nas je povezala. Neka tako bude i u mirnodopskim uslovima. A o radioamaterima ćemo u buduće još pričati. Hvala na ovom gostovanju. Hvala. Bilo je ovo specijalno izdanje emisije Više od vesti, poštovani gledaoci, eto, ovoga puta sa 3 gosta, ali ste razumeli zašto. Ostanite uz program televizije Pirot.